Ćao, dragi prvaci, pomaže Bog. Danas nastavljamo sa našim druženjem i danas ćemo malo ponoviti ono što smo pričali na prethodnim časovima, malo ćemo spomenuti našeg divnog Boga, Boga ljubavi, i malo ćemo se upoznati sa nekim novim pojmom. Potrudit ću se da vas previše ne zamorim i da vas previše ne zbunim, naravno. Podsjetit ću vas, drugari, da smo na prošlom času rekli i da smo naučili, i ne samo na prošlom, nego od početka godine pričamo, da je naš Bog, Bog ljubavi. I to vas molim da zapamtite, jer će nam biti vrlo važno, ne da bismo rekli mi znamo da je naš Bog ljubavi, već da bismo to zaista prihvatili i da bismo se naravno ugledali na njega. Da i mi budemo ljudi, ljudi ljubavi. Od vašeg rođenja, od našeg rođenja, drugari, od našeg ulaska u ovaj svet, mi već počinjemo odmah, kako se pojavimo u ovom svetu, krećemo da se pokrećemo, to jest počinjemo da se krećemo i naš čitav život protiče u kretanju. Samim tim, drugari, čim se krećemo, znači da se ispred nas u tom kretanju otvaraju različite staze, različiti putevi kojim mi biramo kuda želimo da krenemo. Naravno, kada ste tako mali kao sada vi, kada smo tako mi bili mali kao vi, ti putevi, naravno, jesu ispred nas, ali za nas odlučuju, naravno, naši roditelji. Međutim, kada malo već porastemo, ti putevi se, različite staze, pojavljuju i mi biramo kuda ćemo da pođemo. I zaista, drugari, postoje različite staze. Međutim, jedna je staza koja jeste najvažnija, a to je staza koja vodi ka Bogu. Staza koju nam je Bog dao odmah po stvaranju Adama i Eve, prvih ljudi, o kojima ćemo malo ozbiljnije pričati u starijim razredima, i dao nam je, drugari, da mi tu stazu odaberemo slobodno i da se njom krećemo. Šta će nam se dešavati u životu i da li ćemo birati školu, da li ćemo birati koju srednju školu, posao, fakultet, kojim ćemo se sportom baviti, koji ćemo instrument da sviramo, ko će nam biti prijatelji, ko će nam jednog dana biti muž, žena, da li ćemo biti u manastiru. Zaista nije važno ako odaberemo onaj pravi, pravi put, put koji je Bog namenio za svakoga od nas. Tu stazu ljubavi prema njemu, jer na toj stazi, drugari, toj stazi ljubavi, u stvari onda volimo ne samo Boga, nego volimo i sebe, naravno, na prvom mestu, a onda i druge ljude i prirodu koja nas okružuje. Kad kažem da sebe volimo na prvom mestu, zaista, drugari, u ljubavi prema Bogu, u toj ljubavi prema njemu, čovek zaista počinje da voli i sebe, a kada zavolimo sebe, onda možemo lako da zavolimo i druge. Vrlo je važno, i mislim da imate dovoljno godina za to, kada kažem da zavolimo sebe, ne sebe da smatramo većim i važnije od drugih ljudi, nego da zavolimo sebe i kada činimo nešto što nije dobro. Da znamo da ćemo činiti to, drugari, čitav život, ali da zavolimo u stvari sebe, to jest Boga u nama. To je moguće samo ako izaberemo slobodno, da nas niko ne natera, tu stazu, taj put ljubavi koji je, kao što rekoh, Bog svima nama namenio. Dakle, razne su staze i razni su putevi. Nastavna jedinica, to jest naslov današnje nastavne jedinice, kaže post staza ljubavi. Danas ćemo se upoznati, drugari, šta je to post. Naravno, vi imate godina toliko koliko imate, 6-7, zavisi kako ko, i naravno da vi nećete, drugari, postiti, to jest post jeste jedna vrsta uzdržavanja od određene vrste hrane, to jest od hrane koja ima životinskog porekla, i nije bez razloga zašto post postoji. Post nam je ostavio Hristos, Hristos nas je naučio da postimo. Hristos je sam postio, postili su njegovi učenici, jer je post zaista prava i lepa staza kako čovek da nauči da voli drugog čoveka. Kako čovek da nauči da zavoli Boga, da zavoli druge ljude, da zavoli prirodu, a kao što sam malo pre rekao, vrlo važno da zavoli i sebe, to jest da zavoli Boga u sebi. I post je, drugari, vi ćete o njemu slušati za vreme svog osnovnog obrazovanja, a kad pređete u srednju školu i čitav život, slušat ćete o postu, i naravno kada budete dovoljno porasli, kada budete spremali sami hranu, moći ćete nekada da probate, da vidite da zaista jeste lepo postiti i jeste lepo suzdržavati se od neke vrste hrane, ne zato što ćemo biti zgodniji i lepši i da ćemo možda smršati ili ćemo biti zdraviji, već zato što suzdržavanjem
od neke određene vrste hrane, mi ćemo usput zajedno sa tim i razmišljati o našim postupcima. Razmišljat ćemo o tome da li dovoljno volimo ljude sa kojima se susrećemo u toku svakog dana. Da li dovoljno pomažemo, da li dovoljno dajemo sebe, da li se dovoljno žrtvujemo, to jest da li dovoljno pomažemo, da li dovoljno volimo. Dakle, post nam daje tu jednu lepu, celokupnu sliku onakvog čoveka kakav bi trebalo da bude ili, kao što sama nastavna jedinica kaže, daje nam mogućnost da krenemo tim divnim putem ili stazom ljubavi, stazom koja nas, kao što rekoh na početku, vodi ka Bogu. Da li je, drugari, post bitan i važan? Naravno da jeste, ponovit ću za vas tako male, još naravno niste spremni da sad vi ne pijete mleko ili ne jedete neku vrstu hrane, ali imate dovoljno godina da razmišljate o tome kako, to jest kako gledate na druge ljude, to jest kakav odnos imate prema drugim ljudima, na prvo mesto drugarima u odeljenju. Eto, od septembra meseca prošle godine krenuli ste u prvi razred i tu ste sada upoznali neke nove drugare. U gradskim školama to je puno drugara, u nekim manjim sredinama manje, ali neki drugari koji sada imaju možda i drugačije ponašanje nego što ste vi navikli. Svi smo iz različitih porodica, drugačije nam drugari vaspitanje, drugačije nam je genetika, to je ono što smo nasledili od svojih roditelja, drugačiji interesovanja, neko je darovit za neku vrstu sporta, neko za glumu, neko za pevanje, neko za sviranje. Dakle, svi smo različiti, jedinstveni i to je predivno. I druženje u školi nam omogućava, drugari, da shvatimo i da pokušamo da prihvatimo jedni drugi. Eto, post zaista pomaže u tome. Ne samo što nećemo jesti neku hranu, već razmišljanjem o tome da li volimo jedni druge, da li smo spremni da prihvatimo nekoga ko je drugačiji od nas. Post kao staza ljubavi, put ljubavi, put koji nam je Bog dao od našeg ulaska u ovaj svet, pa dok se ta priča ovde na zemlji ne završi, jeste da zaista, drugari, prihvatimo jedni drugi. Predivnih primjera ima u Hristovom životu i vi ćete se zajedno sa nama, vašim veroučiteljima, upoznati sa njima i naučit ćemo ih predivnih primjera kako je Hristos prihvatao sve. Njegovi drugari, njegovi apostoli, na prvo mesto i svi ljudi sa kojima se on družio, nisu baš bili za primjer u društvu, to jest u narodu gde je Hristos živeo. Nisu bili možda najboljeg ponašanja, nisu bili najpametniji, nisu bili najmudriji. Međutim, Hristos je uvek govorio da on je došao svim ljudima, da je došao da bi se družio i da bi pomogao svima. Tako da, drugari, eto, baš u ovom trenutku, u ovim nedeljama kada taj divni vaskršnji post traje, trebalo bi da razmišljamo o tome da i mi pogledamo, to je da se ugledamo na Hrista, da i mi budemo zaista kao i on, da prihvatimo svakoga. Možda će nam neko u odeljenju manje prijati, možda nam se neće svideti nekada svačiji humor ili smisao za igru ili način kako se neko igraje ili šta voli. Međutim, trebalo bi zaista da prihvatimo svakoga, da pomognemo svakome kad nam se pruži prilika za to. Da li će to biti da nekome pozajmimo gumicu, da pozajmite olovku, da pomognete nekome u pisanju velikog ili malog pisanog slova, ćiriličnog ili latiničnog, zavisi kako i šta sada trenutno učite, da li u sabiranju, oduzimanju. Dakle, uvek možemo, drugari, da budemo puni ljubavi i da tu ljubav koju imamo prenesemo na drugoga. To je, drugari, naš najveći zadatak. Zbog toga nas je Bog stvorio. On zna da to nama baš i nije tako lako svaki put da činimo i da ponekada, a nažalost mi stariji i u većini slučajeva, najviše volimo sebe, volimo da nas ljudi hvale, volimo da nam ljudi aplaudiraju, volimo da uvek bude po našem, volimo da uvek bude onako kako smo mi baš zamislili i samim tim smo onda spremni da se ljutimo kada baš to i nije tako. E, post i ta staza ljubavi koju nam je Bog dao je prilika da se promenimo, da zaista razmislimo o našem ponašanju i da prihvatimo svakoga, da budemo zaista onakvi kakav je bio Hristos i svi oni divni i sjajni ljudi koji su se ugledali na njega, na prvo mesto njegovi učenici, a samim tim i posle njih njihovi učenici i divni svetitelji među našim Srbima, našem narodu i mnogim drugim, naravno, narodima koji su prihvatili Hrista. Dakle, domaći zadatak je, drugari, ne da postite, već da razmišljate o
vašem ponašanju, da razmišljate o vašim delima, da odaberete, drugari, uvek stazu, kad god imate neki slučaj, da li u odeljenju, da li s drugarima u dvorištu, na ulici, gde god, na nekom sportu kojem se bavite, ako imate neki problemčić, ako vidite da vas neko možda, kako vi to kažete, nervira, ili ako vas neko možda sekira, ili ako vam se nešto možda ne sviđa, uvek razmislite u svojim glavicama da u tom trenutku kada osetite tako neku nelagodu, ispred vas su dva puta. Put ljubavi i put koji je suprotna potpuno od ljubavi. Put koji vodi tamo gde ne treba, tamo gde put koji kaže ja sam važan, ja sam najvažniji. A put ljubavi, drugari, kaže da smo svi zaista važni i svi da smo zaista Bogu i tekako bitni i da nas Bog zaista voli i da mi tako bi trebalo da volimo sve. Dakle, kada se pojavi ta odluka, zastanite malo i kada se pojave ta dva puta, kada treba da odlučite, zastanite malo i molim vas odaberite uvek stazu ljubavi. To je domaći zadatak, nadam se da nije težak. Eto, ne samo domaći za vas, nego i za mene, jer nama odraslima, naravno, ti putevi se i te staze otvaraju na svakih sekundi, stalno nešto moramo, ali tako, da odaberemo kuda ćemo, da zaista imamo snage i da zamolimo Hrista, da mu se pomolimo, da ga zamolimo, da nam uvek da, da izaberemo stazu i put ljubavi. Pozdravljam vas, eto, shodno ovome o čemu smo pričali, mogu slobodno da kažem da vas volim i ako se ne poznajemo, ali poznajemo se ovako preko televizora i kamera, dakle da uživamo i da se radujemo, drugari, u ljubavi i jedino tako ćemo onda zaista zavoleti i sve oko nas i prihvatit ćemo, pa čak i kada nam se nešto ružno dogodi ili nešto što nam baš ne prija, shvatit ćemo da to tako treba i da Bog koji nas voli zna zbog čega nam se neke stvari dešavaju. Vidimo se sledeći čas i nadam se da će vas vaši veroučitelji malo ispitati do sledeće nedelje da li ste izabrali put ljubavi ili možda neki drugi put ili stazu. Pozdravljam vas i ćao, drugari.